U fudbalskom klubu Radnički rade kako bi mlađim selekcijama obezbedili adekvatne uslove za rad. Rade Manić i Bratislav Savić odlučili su da se obrate i bivšim igračima pirotskog tima da shodno svojim mogućnostima pomognu deci koja bi trebalo da ih naslede na terenima kraj Nišave. Prvi koji je odgovorio je nekadašnji prvotimac Belih, Marko Stanojević, koji trenutno igra u Grčkoj. Pa ovako, evo, ja i trener Rade Manić smo imamo takozvane rekvizite i sve ostalo što nam je potrebno, ali svaka pomoć je uvek dobro došla. Za sada su nam stigle 10-15 lopti od Marka Stanojevića, igrača Grčkog Levadijakosa, momak koji je ponikao ovde, koji je igrao u mlađim selekcijama, otišao u Zvezdi, posle toga Rad, bio u inostranstvu i svaka čast čoveku kome bukvalno nismo puno ni objašnjavali, samo smo se čuli. Posle je lopte, svaka čast čoveku, ja se zahvalim njemu. Što se tiče dece, sve više i više dolaze ovamo, zainteresovano vreme nas služi, još nismo u zatvorenom prostoru. Sam gest Marka Stanojevića je ujedno i poziv ostalim bivšim igračima da se uključe u ovu akciju. Potrudit ćemo se da kontaktiramo još par igrača koji imamo, koji su ponikli ovde, koji je klub stvorio njih, tako da mislim da će biti sve u redu i to je lep gest što se tiče njih. Savić kaže da će ovo lepo vreme iskoristiti maksimalno za rad na pomoćnim terenima, a potom se seli u Balon halu gde će nastaviti sa treninzima.